uvek sam ujutro ostajao sam, brinuo sam o bolesnoj baki i pored svega toga pripremao sam ispite za srednju ekonomsku školu. Mama mi je uvek ostavljala doručak na stolu i bez obzira na takvu tešku situaciju organizovao sam sebi dan. Ujutro sam se obrijao, vežbao na lestvama, slušao muziku, svirao, učio i dan mi je bio ispunjen. Morao sam da pređem na vanredno jer nismo imali podršku personalnog asistenta, a mama se trudila da me uvek odvede na ispite koliko god može. Do personalne asistencije je došlo posrednim putem, pošto je moja mama radila sa Laninim tatom i tako je pitala da li bi neko od dvoje odrasle njegove dece hteo da mi pravi društvo, da bude moj asistent. Njezin tata je predložio Lanu zato što ona uvek pokazivala sklonost prema drugačijim ljudima i osobama sa invaliditetom. Ona je pristala da mi bude asistent. Kada smo krenuli, moj život se naprosto promenio. I odlučila sam da prihvatim poziv od Miodragove mame, da dođem da upoznam Miodraga i da tako budem njegov asistent. Naravno, ako bi nas dvoje mogli da funkcionišu. Kad sam došla kod Miodraga, bila sam oduševljena. Moja prva reakcija je bila koliko je on pozitivna osoba, koliko ima pozitivne energije i koliko može da utiče pozitivno i na moj život, a nadam se i ja na njegov. Počeli smo tako da se družimo iz dana u dan i sve više smo postajali prijatelji. Miodrag je me oduševio zato što je jako talentovan, piše i pesme i svira i pun je pozitivne energije i nasmejanje i to mi je jako drago i stvarno mi je drago što sam radila s njim, to je što radim s njim i što sam imala priliku da ga upoznam. Kao dečak uvek sam voleo vozove, dečački san bio mi je da budem mašinovođa. Kao malog mama me dovodila da gledam vozove i tako sam ih zavoleo. Uvek sam razlikovao sve vrste vozova, a drago mi je što i sa mojom asistentkinjom Lanom sam dolazio ovdje pa sam imao prilike još uvek da ih viđam i radujem se zato što uvek iz voza možeš da vidiš više nego iz svoje sobe jer se voz stalno kreće i omogućuje ti da vidiš više različitih pejzaža. Uvek sam voleo vozove zato što eto to mi je neka dečačka ljubav i uvek sam se radovao kad ih vidim. I nekako sam imao taj talent da razlikujem sve vrste vozova. I eto, i nekako sam uvek ih iscrtao i radovao sa njihovom dolasku. I nekako me uvek vožnja vozom ispunjavala. Miodraže, da li su ti se desile neke promene u životu od kad sam ja ušla u tvoj život kao personalni asistent? Jesu. Počeo sam veselije da živim, da dišem život punim plućima, jednostavno sve se promenilo 100%. Osjećao sam se kao ravnopravni sugrađanin. Koje su ti se mesta najviše svidjela gde smo mi išli? I bilo mi je drago što mogu posjetiti sva dešavanja u mom gradu. Znaš šta mi je bilo najlepše kad smo bili na koncertu u Acinu? Kako smo lepo uživali, kako si bio nasmejan, kako si igrao? Koncert je bio fenomenalan i rado ga se sećam. Najteže mi je padalo kako su te ljudi gledali i ona njihova pitanja kad su nas zaustavljali zašto sam te izvala napolje da se šetaš, zašto uopšte radim s tobom. Pa onda kad su nas ljudi u autobusu isto stalno pitali da li treba pomoć, pa su bili još i napadni i to je tebi mnogo odmagalo. Kad smo sedeli, sećam se da su me najčešće pitali šta će mi personalni asistent, a ja sam najviše odgovarao da mi je potreban zato što ne mogu zbog problema sa hodanjem i sa kukovima da šetam sam.
a meni je žao što su tebi govorili, što ne nađeš drugi posao, ti si odlučno govorila da želiš biti moj personalni asistent, a meni je drago zbog toga, i trebala mi je tvoja pomoć zato što ne mogu da se odbranim od napada psa, pošto se oni boje zvuka hodalice, a i ljudi prilaze sa različitim pitanjima i zato mi je tvoja pomoć bila neophodna. Moju mamu su najčešće pitali šta će mi personalni asistent, a ona je rekla da mi je to potreba da bi mogao izlaziti i normalno se kretati i družiti. Priča smo se dobili neku nagradu, o čemu se to radi i kakva je to nagrada? Učestvovao sam na međunarodnom književnom konkursu Jan Flora koji je posvećen rumunjskom piscu. Znači bio sam u kategoriji autora do 20 godina gde sam osvojio treću nagradu za kratku priču. A o čemu se radi ta kratka priča? Znači radi se o dvoje mladih ljudi, sve likove sam sam osmislio. Znači, dvoje mladih ljudi kako su se upoznali i bez obzira na sve pronašli su neki zajednički jezik i razumevanje. Da, baš se pročitam sad jednu rečenicu što mi se jako svidelo iz tvoje kratke priče. Prijateljstvo može biti pravo samo ako imate dobrog i iskrenog drugara koji će vas razumeti i saslušati u bilo kojoj situaciji. Baš je to lepo napisao. Hvala. A inače moram ti kažem da moji roditelji su jako im je drago što su te upoznali i prihvatili su moj posao personalnog asistenta kao svaki posao, što i treba tako i da bude. I kažu da si jako talentovan, da jako lepo pišeš i pesme i priče i čestitali su ti na ovoj nagradi što si dobio. U novembru 2014. godine, znači na reviziji tuđe njege i na procjeni radne sposobnosti, značajno su mi umanjili tuđu njegu, tako da više nismo mogli da plaćamo personalnog asistenta. Ostao sam bez značajne podrške. Moja mama je otišla u penziju da bi mi posvetila pažnju. Znači ona je na mom rođenju, kada sam se ja rodio, radila kao inokorespondent u inostranstvu. Potom zbog mene je promenila posao i otišla u nastavnike. I onda nakon svega odlučila je da ode u starosnu penziju kako bi mi posvetila pažnju. Nažalost, ostala sam bez posla, više nisam Miodragov personalni asistent. Jako mi je teško zbog toga, zato što u državi nisu uveli personalni asistent kao zanimanje, nego, eto tako, povremeno se dobije i ako roditelj ima para da plaća. A njegova mama nije bila u toj situaciji više da me plaća jer je otišla u penziju. A tuđu njegu su mu smanjili, tako da on ostaje bez personalnog asistenta, a ja bez prijatelja, mislim ne za stalno, ali bez prijatelja s kojim se neću viđati svaki dan, jer moram da idem u potragu za novim poslom. Stvarno bih voljela da se u našoj zemlji uvede zanimanje personalni asistent, da to bude stalno zanimanje i da ljudi više nemaju predrasude osobama sa invaliditetom i da svi budu onda srećni i zadovoljni. Kako mi kao personalni asistenti, tako i oni kao osobe kojima je potrebna pomoć. Predugo ja živim u samoći. Kad ti neko najviše treba, nema ga nigde, baš nigde. Ni prijatelja, ni druga. Kad nemaš nekog ko te razume, obuzme te tuga. Od nikoga
ništa ne očekuješ. Ponekad bi samo da sanjaš, pa u nekoj svojoj svesti neki bolji svet stvaraš.